Nalazimo se u vrtiću Bubamara, tu su mališani vaspitne grupe koju vode vaspitačice Ljilja Urošević i Olivera Radisavljević. Oni rade na jednom značajnom projektu koji se zove kako? Lekovitost! I šta smo sve naučili? Šta je to lekovito? Ko će da mi kaže? Hrana. Kako je hrana lekovita? Koja hrana je lekovita? Ajde, napravi mi nešto. Šta je to zdravo? Čaj. Dobro. Danice, reci mi ti, koje su to biljke lekovite? Bokvica. I koje još? Kopriva. I šta još? Cikorija. Sve ti to znaš, jel da? Da. Šta još? Ruzmarin. Još? Evo, šipurak. Jesi možda pila čaj od šipurka? Ne. Ne, a znaš da je lekovit? Da. Aha. Šta je još lekovito? Maslačak. Šta je još lekovito osim lekovitog bilja? Vazduh. Kako je vazduh lekovit? Tako što mora da bude čist, jel da? Da. A kako ti i gde ti šetaš da bi udisao zdrav vazduh? Ili ideš u park, ili ideš na planinu? Planinu. Sa vrtićem ste bili na još jednom lepom mestu gde je zdrav vazduh. Gde je to? Na vodojaži. I kako tebi izgleda vodojaža? Lepo. A šta je tamo sve zdravo? Je li zdravo šetati u prirodi? Da. Je lepo jezero? Da. Je li ideš ti inače možda sa svojom porodicom na planinu? Ne, sa tatom, možda na vodojažu. A jeste bili u parku? Da! I kako se zove naš park? Bukovička banja. Dobro, i šta to ima zdravo u parku? Lekovita voda. Aha, jeste pili tu vodu? Da! I zdrava je, jel da? Da. Dobro. A kažite mi, i muzika je lekovita, zbog čega? Zbog igranja i slušanja. I ja idem na ples. I ja. Bolesan si pri gubaci, lekari su čarobnjaci, posle duple inekcije, kao da ti ništa nije, a pre doba medicine i lekarske te veštine, gde da nađeš sebi leka, ne postoji apoteka, tu je trava mudra glava, on poznaje tajne trava, kantarion beli sles, osjećaš se kao knjez, u grudima nešto štipka, pomoći će ti cvetna lipa. E, samo još nešto da vas pitam. Pošto je danas Međunarodni dan planina, znamo koliko je lekovito biti na planinama, jel znate vi neku planinu? Da. Koju, recimo? Bukulju. A gde se nalazi Bukulja? Ovde u blizini, jel da? Jeste bili na Bukulji? Da. A jel znate još neku planinu? Velike planine. Koje su to velike planine? Pa... Gde ste bili na zimovanju? Na Zlatiboru, Kopaoniku? Gde ste bili? Gde su bili? Aha, ajde kažite mi na Zlatiboru. Na Zlatiboru. I kako vam je bilo na Zlatiboru? Šta je to zdravo na planini? Lepo! Šta je to zdravo na planini? Jeste imali bolji apetit? Jeste se zabavljali? Šta je to sve zdravo? Šetanje. Bravo. Je li čistiji vazduh nego u gradu? I kako mi treba da sačuvamo naše planine? Šta mislite? Da ne bacamo smeće po prirodi. Danas na Međunarodni dan planina gost u objektu Bubamara
Prvoslav Jovanović, inače ekspert oblasti ekologije, kako ga mališani ovde zovu, prle kockice ili deka prle, pa idealno bi bilo deci priuštiti boravak na planinama redovno. Koje su još prednosti planina i o čemu ćete to danas mališanima pričati? Hvala što ste nas ovde ugostili, pogotovo ovu grupu što ste ugostili, drago mi je što smo ovde zajedno sada drugi put. Dogovorili smo se sa Oljom i sa Ljiljom da danas govorimo o planini, odnosno planinama, jer je danas dan zaštite planina. Tako je, planina. Šta je planina? Jedno uzvišenje, ovako je to. Je li tako? Jedno uzvišenje. Imamo li mi ovde negde neku planinu? Kao veliko brdo. Tako. Imamo li? Imamo Bukulju. Imamo li još neku planinu? Imamo i Venčac dole. Da, malo niže je Venčac. Planina je značajna zbog prvenstveno zdravlja, zato što nam ona obezbeđuje šta? Čist vazduh koji nam je neophodan za disanje, je li tako? I za pluća. Tako je, upravo za pluća. Mi se sad nalazimo u zimskom periodu kada je vazduh malo opterećen nekim česticama. Vidite da ima magle, da ima dima, tu ima i neki sitni čestica koje mi ne vidimo, a planina nema toga, ima samo čist vazduh koji nam je blagodet za naša pluća. Neka cveće i sunce bude deo našeg sveta i srećna i zdrava.